Veliki haos u realitiju. Slobin otac ušao i opsovao Kiju, a njena majka nije htjela da pogleda zeta. U realitiju je nastao pravi haos kada su počeli da se pojavljuju roditelji učesnika, a posebno Slobini i Kijini. Prva koja je ušla u reality bila je majka Kristine Kockar, a ćerka je odmah skočila da je pozdravi, a za njom i Sloba Radanović. Međutim, ona nije želela ni da ga pogleda, a obratila mu se preko Kije, iako je stajao pored nje. Tata je rekao da će ga razbiti. Ne mogu da ga gledam. To sam htjela i privatno da ti kažem. Da treba da čučneš ispred mene dok razgovaramo, rekla je Draginja Slobi. Nakon nje pojavio se i Slobin otac, koji je opsovao njegovu ženu i nije želeo da joj pruži ruku. Kija je ostala zatečena i nije mogla da veruje šta je čula, te se samo uvređeno povukla. Tata, trebalo je da se javiš Kristini, rekao je Sloba, dok je njegov otac odbio i ostao pri svome.